Dragi gledalci, u nastavku Art magazina pričamo o ženskom fudbalu i zadovoljstvo mi je što večera sa nama ispred fudbalskog kluba Rad Jelena Polić. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, hvala. Evo, moram da kažem da nikada mi do sad u gostima nije bila fudbalerka i baš mi je drago što ćemo pričati večeras o tome i nekako mi se čini, ti ćeš me ispraviti naravno, da ženski fudbal nije toliko popularan kod nas. Jeste, to si skroz dobro rekla. Ne toliko, nego uopšte nije popularan, nažalost, ali svi mi koji radimo u tom ženskom fudbalu se trudimo da to podignemo na taj neki viši nivo. Za sada nam ide solidno, ali nemamo podršku. To je ono što je glavni problem. Da nas malo više podržavaju muški klubovi, kako i mediji, naravno, i svi ostali koji mogu tu da pomognu, bili bi na nekom evropskom nivou. Da. Ali polako, ima vremena. Ima vremena. A zašto se to ne događa? Zašto nemate podršku? Pa zato što upravo to važi da fudbal nije za žene, šta žensko može da zna o fudbalu, to je ono idi kuvaj ručak, bavi se nekim drugim sportom i onda je nama to onako smeta i naravno povređuje nas, naravno, ali se trudimo, onako proradi neki inat valjda u svima nama i onda demantujemo uspešno. To je sigurno. I moramo da napomenemo takvu kampanju koja je trenutno i aktualna kada govorimo baš o fudbalu, da nemate podele muški, ženski fudbal, nego svi volimo fudbal, tako? Jeste, naravno, svi volimo fudbal. Ja sam nekoliko puta čak i naglašavala da sam sigurna da volim fudbal više od 80% muškaraca, zato što ženski fudbal je u našoj zemlji trenutno skroz na nekom amaterskom i volonterskom nivou. Što nas naravno izdvaja, znači nikad mi nećemo doći i reći idemo da igramo fudbal da bi uzeli neki novac, nego zato što nas to ispunjava i pričinjava nam zadovoljstvo. Jasno. A reci mi, Jelena, eto 7 godina već igraš fudbal, a odakle uopšte interesovanje za fudbal? Nekako mi se čini da je to možda najneženstveniji sport. Jeste. Pa, boga mi, tu su negde fudbal, rukomet, ragbi, ali kada se malo bolje pozabavi neko tom problematikom, zapravo shvati da to baš i nije tako, jer kada počinjete da se bavite fudbalom, to je naravno šutirate protivnika po nogama zato što ne znate, ali s godinama kad naučite da igrate, onda zapravo se trudite da imate što manje kontakta, što je možda i očekivano. Tako je. E sad, hladno je i vi imate treninge i nekako znamo da su žene nežni i pol. Kako uspevate sve to? Jeste ojačale? Jeste, pa ja kažem, ako ništa drugo, bar nam je imunitet onako na zavidnom nivou. Ne znam, meni pričinjava zadovoljstvo. Ja ne volim, recimo, sportove u zatvorenim salama, da kažem. Više volim sve te sportove koji se održavaju napolju i onda mi fudbal sasvim odgovara po tom opisu. Pada sneg, mi trčimo, treniramo, posle zajedno pričamo, pa popijemo čaj, idemo u saunu ili nešto i onda nam onako sve to, sve nam je to zanimljivo. Da, to je zanimljivo, lepo se družite. Je li ima konkurencije? Ili su vam možda, nekako mi se čini kada smo se pripremili za razgovor, da nemate podršku od fudbalera? Pa jeste, jeste. Konkurencije naravno ima, s tim da je to drugačije, žene reaguju naravno na to, zato što, kažem vam opet, nama je sve to zasnovano na nekom prijateljskom nivou i onda ne gledamo jednu drugu kao suparnicu ili bilo šta, nego se trudimo da maksimalno dobijemo podršku, zato što živimo u takvom okruženju da nemate podršku ni od najrođenijih, a kamoli sada da imate od nekih fudbalera koji su skeptični. Ali dešavalo se kada zakažemo neku utakmicu, da li prijateljsku, da su stvarno onako pozitivno iznenađeni, što je nama naravno mnogo drago. To je mnogo drago. Jel im date go? Naravno, da. Ali kroz noge kad im protorimo loptu, to ih onako posebno boli. To najviše boli. To najviše. Mislim da u fudbalu jedno 90% ljudi ne voli da im se protori lopta kroz noge, da je onako to, zna da ih razbesni, ali nama je naravno izuzetno drago. Još kad žena to uradi, ti nećeš bolje, je li tako? Jeste. I onda ipak bude komentar, bolje ti idi kuvaj ručak. Jel da? Pa da, ljubomorni, jel da? Ljubomorni. Pa verovatno, dobro, talentovne su žene. To je isto kao i sa vožnjom. Ah, to je žena za volanom. Dobro, ali nekako mi se čini, vi se borite i to prosto će kad tad izaći na nivo koji pripada. Ajde da opišemo jedan trening ili uopšte utakmicu. Kako to? Da li se razlikuje od utakmica koje igraju fudbaleri ili je sve isto? Da li su jači možda treninzi njihovi, vaši slabiji? Pa jeste. Sigurno je da su njihovi treninzi jači, naravno u zavisnosti od nivoa, da li to isto profesionalno, ali nema razlike, da kažemo, u samo nekoj organizaciji treninga. Znači, mi u suštini radimo sve isto što radi i oni, samo je jedina razlika što u muškom fudbalu seniorskom postoji pravo na 3 izmene, a kod nas je recimo 5, ali minutaža, utakmica fudbalska traje 90 minuta, muški, ženski,
fudbal, tako da tu nema razlike. Trčimo sve vreme. Sve vreme. Dobro. Čak, jel postoji neki možda fudbaler gde je fudbalerka bolja od njega? Se dešava? Pa recimo, bilo je nekoliko primjera kada je nekada najbolja fudbalerka, ali po meni još uvek Marta, Brazilka, kada je igrala utakmicu, to je bila neka humanitarna utakmica u pitanju, sa najpoznatijim fudbalerima i mogu vam reći da sam i ja bila iznenađena, stvarno pokazala se ne mnogo bolje u odnosu na ostale, ali je sigurno od jedno 50% fudbalera bila na zavidnom nivou. Eto. Eto, čuli ste muškarci. Drago mi je što si to rekla baš i u medijima. Recimo, je li postoji neka utakmica sad? Mislim, ja iskreno ne pratim fudbal i pogotovo, eto, kao što smo i napomenuli, ženski nekako nije toliko popularan kod nas. Je li prvenstvo traje? Kako to funkcioniše? Ne, sad je završeno prvenstvo. Sezona, dobro. Sada je pauza. Znači, tamo negdje nama, recimo, konkretno će do sredine januara, kada počinjemo pripreme za drugi deo prvenstva. Tada nas, naravno, očekuje snijeg, kiša, blato, ali, naravno, nama to ne predstavlja problem. Tako da, vidjet ćemo, naravno, održavat će se neki termini u balonu, u salama, čisto onako da malo se zaželimo. Tako da, trenutno to tako funkcioniše. Divno. Eto, čekamo. Je li na proleće to onda? Na proleće, jeste. Od marta. Da, i moramo da prisustujemo jednoj utakmici da vidim kako vi to igrate. Hvala ti, Jelena, puno što si večeras bila sa nama. Hvala vama.